Dobar dan, drugari. Drugi deo Vašarske rume. Krećemo polako. Nakon klope, svi koji nisu pogledali prethodni video, neka pogledaju deo Vići. Ali ja idem ovdje. Pratovske gume, polovne. Za sada nove nismo naišli, ali eto kome treba i polovne, može ovdje da se snaći. Uglavnom, kada dolazite, možete iz pravca Novog Sada, ko dolazi, stati ovdje gore, pa ako nešto od ovoga treba, da lakše pretovare. Ali eto, krećemo polako u drugi deo. Svašta nešto i može da se nađe. Maske. Ićemo ovdje, pa ćemo onda. Evo blokovi. Industrija motora Rakovice. Evo jedna Rakovica. Ali je propišao ova sve strane. Jedino onaj 539 to nije bilo loš, naravno doći mi do novih mašina, ali eto, čisto da imate informaciju, može i to da se nađe ovdje, da li ima papire, ne znam. Husqvarna. Parče da pređemo i onda ulazimo u deo gdje su priključne mašine gore, kao što možete da vidite na putu. Odande već kreću, pa ćemo i taj deo proći. Ovo imamo na dole, a? Ćemo na gori. Ovamo su oni džidžabiđe, ja mislim iste koliko sam gledao, ali ovdje gore već kreću, vidiš, mašine i ovdje. Kompletne pumpe za automizere. Ovo sve za automizere. Da, da, svašta nešto koje ovdje već kvalitetnije, novije možda se nađe. Tako da, nemojte da vas mrzi, zadubite se, jer je novo automizer. Ovdje je onaj sastav. A, sad idemo. Sad gore. Gore. Tako je. Samo da prođemo ovo malo i... Ovdje smo do... Da, idemo ovdje. Sad idemo u ovaj gornji deo, ljudi, i evo jedna balirka odmah na početku i tu je malo opet i lepše, da onda malo očistimo noge. Tako da, ko dolazi po kiši, vidjeli ste već, oni koji su od ovog dela mogu da prepoznaju, evo jedna Old Osijek. Evo, to je staro, koji ja je. Pored kamena majčin zine, da ne mi upredestiti. Malo smo ušlići. Ali imamo paljenje, Fergi. Linijaš. Vidjet će da merko. Ajmo na direktno da probamo, da vidimo paljenje. IMT 757. Pa da uzmem. Linijaš. A gume su loše,
Čelestona. A gume prednje su kaos. Dobro, ovo su za trke, jedi ga ne radi, da bolje legne u krivinu. Vidite koliko je malo potrebno se ljudi skupio oko nečega. Linijaš. Ovo sve će vam prus. I ništa na kraju. Neće ni da direktno. Da li ovaj njemu automat ne radi, da li staje jebelnika. Ovo je jedna John Deere balirka. Zetor, štor. 7011. Ovo je, je li drljača biše naša bila nekad isto ovog? Zaboravio sam da još. Pa pričali smo ono video kad se drugu ili novi guma. Sve je moguće. Pitat ćemo za cenu da bi vi znali. Ima 12 za IMT-a. Kultor. Upališ li linijaša jedva nekako? Na gurku upalio. Opet delovi za automobile, za ove prskalice, ko hoće da remontuje. Planirač je V28 Tekno sistemi, oni su bili na sajmu u Novom Sadu, za plugove, reonici. Evo mazalice kome trebaju, nožne, ručne i pneumatske, ima čak i toga. To vam je najbolje za podmazivanje traktora, po meni. Posijemo levo ovde mašine. Priključne i ovde imamo i ove armor truck. Carraro. To je ova balirka. Klas. Šta je ovo? Ručno tovari oče. Balirka. Pa evo, više odavde i pozadi balira. Carraro. Besplatno. Hvala lepo. Evo jedna mala reklama za poljoglasnik. Za YouTube. Evo ove ravnjače, kako ih zovu već. Vidiš. Agrotek. Poznat tu. Za armatrak. Još ovaj voćarski. Za ovo voćarski 584E. Tegić, 704 je plus. Selica. Precizar, jel? Aha, ovo. Za zatrpavanje kada završi na kraju. Mislim, ja ni to puno ne znači, ali jel. Novi Bečej. Šta se Srbija proizvodi? Nisu loši ovi armatraci.
58. 58. Evo. Dobar dan. Dobar dan. Još jedan put tak za reklama za DOO PND Agrotech. A? Pa dobro, ovo su svi plastični ovi, kako se zove. Štajer i Almatrak Agrotech. Dobro poznata firma. Kažu da su stvarno najaktivniji, najljubazniji. Evo jedna mala reklama ovdje. Goldoni freze i IMT 507. Retkost. Kotlovi na grejanje. Danas dajemo prije reklamu svima. Evo su dobro poznate 506-ice je. Ti sunce. Kad se setim. IMT 506 je, bila mala je. 504, da, pošto. 504, čoveče. Pazi, ova IMT dizelka je, evo. IMT 509. Redkost. Ako trebate da unutra ko ima kabinu pa postavite gume ili nešto vezano za to, pašta nešto može da se nađe ovdje, pa čak novo i polovno, ali zavisno kome šta treba, što se kaže, svaka roba ima svog kupca. Samo da je malo to prije. Hladno je u pičku materije. Za sve pare. Pa ne, veća manja. Uglavnom, eto, da znate, vašarište. Kad tražite na Google Plusu, kucate vašar i volje vas direktno na vašar. Ponovo hap. Koliko je ova? Ja sam izini. Vidiš što se vrte. Ima 2 kila za punit. Ja pustio kvač, onda uđe. Ovo je ono gdje smo bili. Da, da. Kada se zovu, kad nije ovaj bre, koliko? Je ono levo, smo zavljati. Da, da. U šapu smo svaki dan. Ten stanje, prunost ima. Jovan! Gledam šta snimljujem.
traži sve polovine. Belarus 820, još nije prodat. Ima Hindra 577 5.75 DI. Ozbiljna faktorčina. Ali Belarus i dalje, a? Agropanamka. Dugo oni radi sa Belarusom. Belarus ozbiljan. Ali... Nismo ništa ovako, da budu potrajanje. Da je u dinarima uzo bi odmah. Uzo bi. MTZ. Dobro, lepo je stapacirano. Dobro, vidite. Čisto gvožđe, rusko, masivno. Pa da. Belšina. Ljubota, solis, sejm. Ovo je... Još Ljubota su ozbiljne mašine, ali... Verovatno kad je lepo vreme, više ih izložava, da znaš. Uzmite, uzmite. Uzmite, ali. Aži, aži. Evo, ljudi, momci su dozvolili da se snimi. Sat. Šta znam, malo mi je grubo volan i sve ostalo, ali ovako sve delo je dobro. Rusovi su nadaleko poznati, znači po kvalitetu i po svemu. Agropanonka, nožni gaz dole. Evo vidite. Satovi su znači jako kvalitetno urađeni. Sviđa mi se, mnogo dobro ovako, sedište gramirovo. Videli ste na onom letku kome šta treba za delove, za ovaj, za agropanonka.com. I ovo brojevi telefona. Vapko. Da. Hindra. S ove strane. Juka Tajer. Mahindra, znači tu su i papučice obložene. Mahindra. Linijaš, vidi, linijaš. Bošova elektronika. Znači, Bošova elektronika, Boš radio. Još manje od njega. Malo je manje. Oko 14.000 evra je voćarska varijanta. Voćarska varijanta, da, da. Ne znam, ja ne znam, jel ga ovi zaklopčani imaju mašindre? Imaju mašindre, imaju. Resto ovih zaklopača... Posnimimo, ono je... Sve sam uradio pozadnje, ne? Sve, ne znam, ne vrenim. Evo vidite na YouTube-u. Znači, još jedan put agropanonka. I evo, za servis i rezervne delove. Znači, voćarska varijanta sa nešto slabijim motorom, oko 60 konja, vam je oko 14.000 eura.
sa svom ovom opremom koju vidite i više nekako bih, što se njega tiče, iz prostog razloga jer je Boschova kompletno ubrizgavanje elektronika na njemu. To je stvarno ono, Bosch je znači pristupio i to je stvarno ono, nije mi neka lepota, ali bitna je funkcionalnost. Sad se Ćale nešto razgovara, dogovara. Kompresor sa krive dole. Donesem. Ajde, ajde. 5. To ti je bez kabine, a RAM zaštitni ti je 500 € doplata. Da. Onda 575, to je ovaj, je 13,5 plus 500 € doplata. Znači oni su otprilike nekih 1600 € jeftiniji nego vi sa kabine. Ko hoće RAM, ko neće, ne mora da gubne. Tako. Ali ali zakonu, re... sada je ovaj u zakonu propisano da će morati svaki traktor bez kabine da ima RAM. Tako da ćete ga pre kasnije. Ali svaka bi kupio bez RAM registracija bi mogla se uraditi. Pa mogla bi, ali kažem biće problem čim zakon stupi. On se lomi ono na pola ako treba. Čim zakon stupi na snagu, dosta je da policija nemate RAM. Biće kazna. Znači, po meni 500 € je ništa, a rešeni ste, ako nećete kabine. Nama ne vrši posao svakako. I eto ljudi, završavamo polako i drugu epizodu. Možda ćemo sklopiti jedan mini biznis sa jednom ozbiljnom firmom, ali o tome ćemo u nekom od videa. Videli ste ovaj ponudu Agroteka, Agropanonke. Pa eto, to će biti u ovoj seriji, odnosno u ovoj drugoj epizodi. U maju se obavezno vidimo, eto ko bude bio na Vašaru u maju mesecu, slobodno nek navrati u Rumu. Opet ćemo raditi znači, jedan serijal Agropanonke, pa ćete videti znači, tu. Nažalost nisam našao ono što sam, pretpostavljam, evo i svi kažu da je vreme uticalo, kiša i sve ostalo, tako da će vidimo se 3. maja. Eto, nadam se da vam se svidio video i subscribeujte se na kanal, lajkujte video. Mi kao i uvek se vidimo u nekoj narednoj priči. Do sada, veliki pozdrav, živi bili i ćao.